Nem da se oblačim. Znaš ti da ja uvek stanem pa ti nešto kenjam? Odlična si. Tekst ako fulaš, to niko ne zna. Nauči jednom na sceni za godinu dana koliko ti pričam, niko ne zna na sceni tekst. Znaš ga ti. Niko na, u publici, ne ovoj ovde, nego i u publici napolju, ne zna da je tekst, osim ljudi koji najviše vole na svijetu, Jelenu Kitić. A nije meni tekst, ona mene problem samo da ne odnosi stona, da ne krenem da se deram na mikrofon i tako. Ne možeš zato što će se poklopiti muzika. A drugo, postoji tamo tonat koji će da te smanji. Rešić, ćemo nacrtaš ove pijevice. Koje ćeš hodati? Pretučana, bila još pretukla nekog, bez pola to zavljala i što je pokidala, jer je moja pesma. E, a kako si dobro radila spot u tvojoj pesmi? Pa to, kako mi stadimo da treba? A pa ne me trebamo ako pred mojim videom, to bi ne me trebalo.